javimo se ovaj. No, ovaj. Aha. Moj, Steve. Lijevo desno od parkinga nešto. Sivoga. Sivoga, kontraša. Malo mu treba ljubavi i to je to. Da? Malo mu ljubavi treba i ne znam kada zašto ne motora. Pokazuje nešto pitan? A ja mi sam pitan. Imam i ja takvu jednu malu, da moram je hitno, pored svih ovih naljepnica. Čo to naozaj? No poďme. No ideme. Slyšeli som jedno. Nemala kam vidi. To už je novší.